Poštovani predsednici opština, zamenici predsednika opština, gradonačelnici, imamo ovde dva gradonačelnika i Bora i Čačka. Poštovani građani Srbije, mi smo sa ovim projektima postavljanja solarnih panela i zamene stolarije u stvari pokrenuli najveći proces koji će trajati narednih nekoliko godina, sigurno možda i duže, a to je proces jedne zdravije, održivije i pre svega zelene Srbije, koja ne znači samo zelenu Srbiju i zelenu tranziciju u oblasti energetike, nego znači pre svega potpunu promenu svega onoga što ćemo raditi, načina na koji ćemo proizvoditi i funkcionisati u narednim decenijama. Ovi ljudi iza mene, 37 predstavnika jedinice lokalnih samouprava, su ljudi koji su bili vredni i agilni i napravili uslove da mogu da se uopšte pojave na konkursu koje je raspisalo Ministarstvo rudarstva i energetike za subvencionisanje u postavljanju solarnih panela. Ovi ljudi takođe iza mene su pokazali u stvari jasnu svest o tome da neke stvari moramo da menjamo kada je u pitanju energetika, kada je u pitanju trošenje električne i toplotne energije i da uopšte nema ni jednog razloga da Srbija kao zemlja koja ima ogroman broj sunčanih dana, recimo, ne pronađe i nema uslove da iskoristi na taj način da pomogne svojim domaćinstvima, odnosno svojim građanima, da postave solarne panele na svoje kuće ili na manje zgrade. Pre svega, moja zahvalnost svima njima, jer ovo je zajednički rad. Nemoguće je da se bavite podizanjem energetske efikasnosti i svega što smo radili prethodnih meseci kroz javni poziv o zameni stolarije ili sada ovaj novi javni poziv koji se odnosi na postavljanje panela, a da to ne radimo potpuno zajedno. I ovo jeste za mene možda još važnije, a to je da mi možemo zajedno sa jedinicama lokalnih samouprava da napravimo ogromne rezultate na teritoriji Srbije. A cilj je da u narednih nekoliko godina smanjimo potrošnju električne i toplotne energije najmanje za 30%. To za građane znači takođe da imaju niže račune za toplotnu i električnu energiju, takođe minimum 30%. To za Srbiju na nacionalnom nivou znači, recimo samo u ovom programu za ovih 37 jedinice lokalnih samuprava, manju emisiju ugljendioksida za 3300 tona. To za Srbiju na nacionalnom nivou takođe znači da će uspeti da održi i da ima energetsku stabilnost u godinama koje dolaze. Kada smo donosili nove zakone, kada je parlament usvajao te zakone u aprilu ove godine, pred nama, pored one velike priče izgradnje novih i velikih kapaciteta, je svakako bilo kako ćemo zajedno sa građanima i građankama u našoj zemlji da učinimo sve da svako od nas oseti šta je to zelena energetika i šta je to zelena tranzicija i šta kome može ta zelena tranzicija da donese. To nisu samo velike hidroelektrane, to su upravo solarni paneli na kućama, to je zamena stolarije, to su mali vetrogeneratori koji će se takođe u narednom nekom periodu pomagati i subvencionisati. Izmenili smo zakone, napravili smo uslove za tako nešto, potpuno smo promenili administrativne procedure da bi neko danas mogao da postavi solarni panel na svoju kuću. Potrebno je da praktično napravi jedan korak, onaj zvaničan, i tu je elektrodistributivni sistem i zato je direktor ovde i zato zahvalnost elektrodistribuciji Srbije koja je shvatila koliko je važno da budemo efikasni i koliko je važno da smanjimo sve moguće procedure u postavljanju solarnih panela ili svim onim drugim delovima, oblastima kojima se elektrodistribucija bavi. Preko 20 dokumenata je ranije bilo potrebno. Preko 7-8 meseci ste morali da potrošite da biste postavili jedan solarni panel na kuću. Danas je to u roku od 5 dana, onda kada su ti solarni paneli od ovlašćene firme postavljeni na vašu kuću. Treća stvar koja je važna i koju smo uradili, dogovorili smo se, pre svega smo shvatili, a onda smo se dogovorili da moramo da pomognemo, da moramo novcem da pomognemo domaćinstva da zaista krenu u proces tranzicije, da krenu u promene stolarije i da krenu u postavljanje solarnih panela. Zato država zajedno s jedinicama lokalnih samuprava od tog ukupnog iznosa troška 50% daje Ministarstvo rudarstva i energetike zajedno sa jedinicama lokalnih samuprava. Ono na čemu ćemo raditi u sledećoj godini, dakle ovo nije jedan pa poslednji konkurs ka jedinicama lokalnih samouprava. Tokom sledeće godine biće nekoliko javnih poziva i za zamenu stolarije, ali isto tako i za postavljanje solarnih panela. Učinit ćemo sve da svako domaćinstvo u Srbiji ima mogućnost, ukoliko ima potrebu za tim, da menja svoju stolariju, izoluje svoj stan ili kuću ili postavlja solarne
panela. Mislim da je jako značajno da se pošalje još jedna poruka, a to je da ćemo videti u toku ove godine postoje li neke jedinice lokalnih samouprava koje imaju problem u svojim budžetima, koje prosto ne mogu u svom budžetu da, pored svih drugih obaveza koje imaju, nađu novac da bi mogli u ovakvim projektima da učestvuju. Potrudit ćemo se da sledeće godine te jedinice lokalnih samouprava koje su praktično devastirane ili nedovoljno razvijene, da taj iznos koji daje jedinice lokalnih samouprava bude pre svega iznos mnogo više koji će davati ministarstvo. Nećemo da jedno jedino domaćinstvo, bilo kom delu Srbije, iz takvih razloga nema mogućnost da učestvuje u ovakvim projektima. Jer ovo nisu samo projekti jednog domaćinstva, ovo su projekti cele države. Kako sam prevod kaže Otvoreni Balkan ili Open Balkan, kako se često čuje, to je inicijativa koja treba da pomogne i da omogući brži i efikasniji razvoj svima, celom regionu. Dakle, našim zemljama, mislim pre svega i na Srbiju, Severnu Makedoniju i na Albaniju, to znači slobodan protok robe, to znači isto tako priznavanje licenci, slobodan protok radne snage. To znači velike mogućnosti za mlade takođe, zato što interes jedne, druge i treće države jeste da ljudi ostanu u našim zemljama da žive. Da bi ostali da žive, onda naše države moraju da se razvijaju mnogo brže i moraju da imaju mogućnost da se regionalno povezuju u svakom smislu te reči. To znači infrastrukturno, transportno, energetski, ali isto tako, dakle, kroz smanjene procedure koje de facto postoje na granicama, koje moraju da se smanje, da se snize, kako bi jednostavno taj protok robe i usluga bio mnogo brži. 2023. godina kada bi Otvoreni Balkan trebao da profunkcioniše. Do tada nema mnogo vremena, dakle to je 2022. kada i ministri praktično iz svih resora zajedno sa svojim kolegama iz drugih država moraju zajednički da rade, procedure da se smanje, da se praktično napravi jedan novi investicioni plan, šta je to što je neophodno kako bi se ove tri države što više povezale u tom smislu, odnosno što više otvorile jedna prema drugoj, ali isto tako da budu otvorene prema celom regionu i prema Evropi. Kada vas je više, onda ćete zajednički moći da privučete i mnogo više investicija, pogotovo one investicije koje su regionalno važne za nas, a to je pre svega povezivanje, svaka vrsta povezivanja. Imali smo mnogo iskustva prethodnih godina, naročito 2014. godine, ali bez obzira da li je u pitanju vremenska nepogoda ili kvar, na primjer, koji se desio u Bugarskoj vezano za gaz. Dakle, bez obzira šta je uzrok, u oblasti energetike, energetskog sektora postoji vrlo jasna pravila šta se radi u svakoj situaciji i kog nivoa su određene krize. Koliko god je bilo moguće, dakle, naš energetski sektor, odnosno naša javna preduzeća su se za nastupajuće krize spremili. Kad kažem nastupajuću krizu, mislim upravo na sve ove probleme u vremenskim, pre svega, nepogodama. Da li su mogli bolje? Ja uvek kažem jesu, ali sad smo tu gde jesmo, učinit ćemo apsolutno sve da svi imaju redovno snabdevanje električnom energijom, ali isto tako moramo znati da postoje stvari na koje mi ne možemo da utičemo. Dakle, mi nismo mogli da utičemo na kvar u Bugarskoj, mi ne možemo, ne daj Bože, sutra da utičemo na neku situaciju koja može da se desi vezana za poplave. Prošli smo 2014. izmenili smo tada, recimo, sve zakone, učinili sve što možemo da nam se takva situacija nikada ne desi, ali su to stvari koje su uvek vanredne u celom svetu, pa i kod nas. Dakle, struje ima dovoljno, načina na koje Elektroprivreda Srbije uvozi električnu energiju u ovim trenucima takođe imaju, koliko ja znam, tu vrstu redovnog uvoza. Spremni jesmo, Vlada Republike Srbije ima radnu grupu za redovno snabdevanje. Onog trenutka kada smo počeli da ulazimo praktično u ovu zimsku sezonu, postoji obaveza svih nas da se sastavimo i o tome raspravljamo. Dakle, prati se situacija i ja se iskreno nadam da ćemo mi moći da odgovorimo, dakle, izazovima koji jesu ispred nas. Da, ja sam čula da je novih 30 akademika imenovano u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti i od tih svih 30 ljudi nema ni jedne žene, sve su muškarci. Mislim da to nije dobro. Mislim da to šalje jednu potpuno drugačiju poruku svim građanima i građankama Srbije. Šta to tačno u stvari znači? Da li to znači da žene nisu ni obrazovane i da ni jedna žena koja je toliko uspešna, radna, obrazovana, iskusna i vredna u ovoj državi nije zaslužila da bude deo Srpske akademije nauka i umetnosti? Imajući u vidu da su žene inače brojno
više upisuju fakultete, brojno više završavaju fakultete, brojno više doktoriraju, imajući u vidu da možda u nekim drugim državama, kada bismo se poredili, mi bismo zaista bili gotovo na kraju kolone. Ali bez obzira na to, to je loša poruka, jer pokazuje da rukovodstvo Akademije nauka i umetnosti se nije bavilo stvaranjem uslova, jednakih uslova i za muškarce i za žene, da budu deo tako važne institucije kakva jeste Akademija nauka i umetnosti. I bilo bi jako dobro kada u narednom periodu bi se tu neke stvari menjale. Ne govorim kadrovski, govorim pre svega u svesti da se uslovi moraju stvarati, da odgovor nije pa nisu se javile ili nisu se interesovale, nego da moramo da stvorimo uslove da i onaj deo društva koji postoji de facto, to su žene, vrlo vredne, vrlo obrazovane, sa puno svojih pronalazaka, treba da nađu svoje mesto u takvim institucijama.